26. septembra na Majkinom salašu, dakle na jednom fantastičnom mestu, blizu Subotice i Palića, upriličena je manifestacija koju smo još proletos najavljivali i koja se zove Izbor za vilu vina. Potom, kasnije, na istom mestu, uveče, pod nebeskim svodom, upriličen je drugi događaj u znak sećanja na našu Isidoru Bjelicu, nedavno preminulu poznatu našu književnicu. I tim povodom danas imam dve sjajne gošće. Glavnog organizatora izbora Vile Vina, gospođu Ankicu Utornik-Orčić, i damu koja me obradovala tako što je pristala da dođe, evo, i da proćaskamo na neke različite teme, pa i na ovu pomenutu, Zorana Pavić. Moje dame, dobar dan i dobrodošle. Bolje te našli. Iskreno, namerno nisam htela da čitam ovu najavu, jer sam mislila da mi to ipak ne treba. Jeste dobro? Divno. Odlično. Simpatično, jedino što, evo, odmah u startu da kažem, naša draga Ankica, naša Zaza Gabor, je u takvom koloritu da ja ne znam što smo dolazile na sve uopšte. Pa onako, kao... Da. Kao eto, da zvratimo. Kako se kaže, bekovi malo, da pripomognemo. Mada ti pratiš svoju televiziju, ti si potpuno u koloritu, svaka ja čast. Ja sam nešto na temu žutila. Da, pa žutila, uklapa se ali, uz ovaj logo. Da. Gospođa Orčić izgleda fantastično, ali ne mogu se oteti utisku da Zorana izgledaš bolje no ikad. Pa hvala ti puno. Pa nema na čemu. Eto. Da podsjetimo gledaoce, mi smo proletos najavljivani, zapravo negde s početka leta smo se rastali s jednim obećanjem da ćemo se videti na ovom fantastičnom mestu, već pomenutom Majkinom salašu. Zaista je čarobno mesto, a očigledno i nekako pravilno odabrano upravo za ovu manifestaciju koja se događala na otvorenom, a uživali su svi prisutni. I to je onako malo bilo neuobičajeno, izbor vile vina i malih vilenjaka, neki otvoren prostor, onako bajkovit, jedan lep septembarski dan. Pa sve se nekako poklopilo, kako ste zamišljali. Da, pa hvala čestitke, Bogu. Čestitke. Hvala puno, hvala Bogu pa se poklopilo sve. Inače, tu noć je padala kiša i ja nisam spavala čitavu noć. Da, to su te organizatorske muke. Da je to da bi sljedeći dan, eto, stvarno lep dan, sunčan. Morali smo naravno ispoštovati struku, da budemo na otvorenom. Bilo je dosta dece, bilo je dosta posetioca, naravno, sve to. I stvarno je urađeno sve da se ispoštuje, sve što je trebalo da se ispoštuje. S druge strane, takvi salaši na severu Bačke imaju jako dobar potencijal za organizovanje takvih manifestacija. I sličnih manifestacija, da. Da to bude sve lepo, da može da se uradi nešto. Prosto imaš prostora da je to. Videli ste one bale slame dole, da, gde su deca sedela, pa ne znam, visoki stolovi sa strane, pa razne rukotvorine. Znači, imaš mesto i imaš gde to da organizuješ. Čim imaš mesto, imaš i volju, imaš i sve. A i druge strane, i svi prisutni su bili na neki način mirniji, s obzirom da je to bilo ipak na otvorenom prostoru, uz poštovanje mera distance i svega onoga što se podrazumevalo pod tim. I čini mi se da su samim tim i ljudi bili neuporedivo opušteniji i veseli. Ja jesam bila na radnom zadatku kao jedan od članova žirija, drugi član žirija takođe je ovde. Šećeri. Poznati smo kao šećeri i šugeri, to nam je sad nekakav radni naziv. Evo, malo se našalimo i mi u studiju i gledaoci da nas dožive onako malo šaljivije. Ne moramo uvek da budemo strogi, jel? Nije bilo lako izabrati vilu vina. Ja moram da priznam, evo, ovako, po prvi put sam se našla u situaciji da zaista mi nije skrenuta pažnja, s obzirom da sam se nalazila u ulozi člana žirija, da bi na nekoga trebalo obratiti pažnju. Nego je bilo, glasali smo po
po sobstvenoj volji i želji. I hvala vam u to ime. Zaista, neuporedivo je manje opterećujući zadatak. Da, ja sam namerno deci i devojkama pravila brojeve. Prosto nisu imale ime i prezime, nego su pobrojali. Naravno, prvo sam predstavila svaku devojku i svako dete, ali posle toga su šetali baš zbog toga da ne bi bilo, rekla je, žiri ovo i žiri ono. Naprosto, niko nikome ništa nije rekao, žiri imao svoj zadatak, imao je predivne dame ispred sebe. Dame su bile predivno obučene. Ja sam odmah rekla da ćete imati... Mi smo imali prilike da vidimo tri, ako se ne varam, tri kruga. Da, tri. U prvom krugu su devojke išle u modelima kreative iz Sremskih Karlovaca. Gospođa Višnja Knežević, koja radi od lana i sama pravi modele. Naravno, tu je bilo i modela ručnih radova, što priliči naravno severu Bačke. Drugi modeli su bili, na što sam vrlo ponosna, je gospođa Lydia of Denmark, koja je došla iz Danske specijalno za tu priliku i specijalno za tu priliku je donela modele za devojke. I stvarno je, ja joj zahvaljujem u tim godinama, doleteti u zemlju od korone i vratiti se za tri dana nazad. Mislim da je to baš onako veliki plus. I treći modeli su bili od Vanese Kesegi iz Subotice. To je devojka jedna koja vrlo, vrlo brzo korača ka gore. Prve modele je imala u organizaciji Dive turizma i sad ovo su bili drugi modeli. Ja verujem da ste vi uživali u njima. Mladelački, lepi, beli, baš je iznenadila, ali naprosto to je Vanesa. Ona tako radi i ja joj zahvaljujem, u stvari zahvaljujem njima svima što su pristale uopšte da tako brzinski to sve urade i naprave. Devojke su jako lepo iznele te modele. To smo imali prilike. Domaćini su bili gostoljubivi, ali ni to nije bilo sve. Bilo je tu poznatih ličnosti, pa čitava ta manifestacija je obojena nekim sjajnim nastupima na otvorenom. Zorana, Renato Henc, Jasna Đokić, Čana je bila, čini mi se, svi ste pevali, ali kakvi su tvoji utisci tog dana? Možda malo i pomešan i pretpostavljam da si bila u posebnom raspoloženju. Ja prvo da ti se zahvalim što si ti uradila onaj snimak. Ona je bila, draga Ankice, i u funkciji snimatelja i odradila fantastičan snimak kada je u pitanju duet koji izvodimo Renato i ja. Što se tiče naše drage Ankice, što bi naš narod rekao Lady Love, ja je tako zovem, meni je ona kao da je iz dinastije došla, Kristal. Ona je Kristal. Jedna pozitivna priča od samog starta i njena ideja da se uradi i ta numera u čast vina, da tako kažem. Renato Henc je moj, ja ga zovem kume, zato što mi jeste kum, ali on je jedan dobar muzičar. Ti, ja mislim, imaš pet kumova. Imam, da, sve pamti, vidiš te pravi novinar. Pet kumova. Pa kako ono kažu? Po potrebi, ja? Da, ali dobro je. Odlično. To je odmah pozitivna energija i ja zaista svoje kumove biram po dobroti i po tom duhu, toj dobroj energiji. I zaista je uspeo taj dan sa tom jednom dobrom energijom i sa jednom revijom lepote. Kada je ovaj deo u pitanju, kada pričamo o tim lepim devojkama i klincima, i ti modeli koji su, to smo mi u žiriju komentarisali, koji ti vidiš lepu i zgodnu ženu, ona ne mora da bude gola. Jel? Znači, ti modeli su bili božanstveni. Da, to je nešto što smo napokon uživali svi. Znači, baš je sa stilom sve bilo uređeno. Da ne gledamo kupaće kostime. Tako je,
Eto, da ne gledamo kako će postaviti. A da se opet, naravno, vidi da je ta mlada dama zgodna, lepa i sve ono što ide uz to, već glasali smo kako smo glasali, sve su ona bila lepe na svoj način. Bila je jedna revija dobre energije, eto, ja bih to dodala, i lepote. I sve, taj salaš, i stvarno hvala divnim domaćinima, Ankica zna, ja sam bila toliko srećna kada smo došli na salaš, zato što sam se setila da upravo na tom majkinom salašu moja sestra Ljubinka i moj zet Nusret su punoletstvo proslavili svom sinu. Drago mene su i ostalo mi je to u sećanju. I bila sam srećna što smo tu, oni su takvi domaćini. Hvala Ankici što je to sve tako iskombinovala i njima hvala do neba zato što ta vrsta gostoprimstva nije uobičajena. Preko crte čak, da tako kažem, da sve ono što smo zamislili smo mogli da sprovedemo u delo u jednoj divnoj energiji što znaš i samo koliko je važno kada se radi ovaj posao. Upravo to i zato što je cela priča bila nekako tet sa prisutnim gostima, sa prisutnim zvanicama, sa prisutnim učesnicima, a istovremeno svi su se osjećali vrlo prijatno i opušteno. Upravo tako. A taj ambijent je dao čaroliju, naravno, i sama manifestacija, onda je imala svoj pečat onako pravi, a pritom zaista bih se zahvalila Živojinu Krstiću i Vojislavu Žakuli zato što su oni krivci što su me upoznali sa našom Zazom Gabor. Rekli su, javit će ti se jedna dama pozitivna. Kako mi se javila? Ej, Zorana, ja te... Mi smo se odmah prepoznali, što bi se reklo. Živimo, neću da filozofiram mnogo, ali zaista mnogo je teško vreme i ova godina je teška, preteška. Ljude koji imaju tu pozitivnu energiju, taj duh, zaista treba čuvati, gajiti i što više puštati u eter, da tako kažem, zato što nam je to neophodno. Nije fraza, iskreno to mislim. Napravljena je fantastična kruna koju je ponela pobednica izbora Vile Vina. Jedna fantastična kruna koju je uradio Vojislav Žakula. I za malog Vilenjaka. Upravo to. Ne bih da prosto nekako zaokružimo ovu priču, da ne zaboravimo onu vinjetu koja uvek dolazi na kraju jer je najslađa, a to je upravo izbor za Vilenjaka. Dakle, klinci su bili ti koji su prosto posuli celu priču jednim vilinskim prahom i začinili je. A manifestaciju je otvorio zamenik gradonačelnika Berana, ako se ne varam. Jeste, gospodin Zoran Jojić, kojome sam ja zahvalna. U stvari, u Beranama je Viktor Đukić, koji je zvanično najlepše dete sveta. Za 2019. Samo da kažem, za 2019. Ja sam se slučajno s njima upoznala, sa njim i njegovom mamom, u Beogradu na jednoj modnoj reviji za humanitarno i za žene koje trpe nasilje u braku. I tako smo se, u stvari snimili smo se, Mali i ja smo se snimili u trenu. Mali ima izuzetnu harizmu. Njega kad stavite u krilo, tačno osetite to. Ja sam osetila. I on je osetio onog momenta kad je ušao, bacio je pogled na mene i tako se čitavo vreme. Što ga rekla Zorana, prepoznali ste. Prepoznali ste se. Da je u nedelju, kad sam ih pratila, nije hteo da ide kući, hteo je mene da vodi. Ništa. Ne, te ide i ja. Morat ćete verovatno da ponovite još poneki susret. Hvala Bogu, pa ćemo ponoviti, ali bi samo još jednu sekundu. Sve je bilo bajno. Sjajno, prelepo, devojke, deca. Naprosto, kad sad čovek sabere. Ali sve to ne bi bilo tako da nije bilo majkinog salaša, da nije bilo Gorana i Maje. Tako, Goran i Maje, mnogo hvala. Goran je dao odrešene ruke za sve što god je trebalo. Mislim, stvarno, svaka im čast. Ja moram da im se zahvalim do neba za tako nešto. I oni su sami potpuno slični meni promovisati Suboticu, šta Subotica ima. A fakat Subotica ima jako lepa mesta, ima jako dobre vinarije, ima jako dobre ljude poput... Evo i mi iz Beograda smo otkrili jedno potpuno neverovatno čarobno mesto negde na severu Bačke. Deluje vrlo nestvarno sa veštačkim onako jezercetom koje se nalazi na sred tog salaša i mislite da odjedan put ste prosto prebačeni u neki drugi svet. Neverovatno, ali istinito. Znači, treba doći i videti kako to izgleda. To treba samo doći i videti. Ali, nastavljate ovu priču, da ne zaboravimo, izbor Vile Vina sa jednim svojim sada
kako ste rešili i odlučili prepoznatljivim, hajde da tako kažemo, ili brendom, budućim brendom ili znakom, a to je Vilinski nektar. Vilin nektar, jeste. Vili nektar meni je ovako je... Vilinski nektar. Da, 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 da. Vilin nektar... Od malina. Da, od malina, od ovoga puta od malina. Jeste, to je liker od maline koji je izuzetan. I eto, došli smo na ideju, nešto malo malina je ostalo, pa šta ćemo sa time? Ajde da napravimo vilin nektar. Pa savršeno, ali to ćete nektar, jeste, praviti u razno raznim kombinacijama. Jeste, koje ćemo raditi posle. Inače, te liker od maline može da se radi i u drugim kombinacijama sa tonikom, sa viskijem i tako raznim, ali ovaj je napravljen blag, zbog žena. Zbog vila. I zbog vila, jeste zbog vila. I nastavit će se brend već za sledeću godinu. Odlično. Da zapamtimo gde smo stali, jer verujem da ćemo se još družiti u ovoj emisiji i najavljivati događaje kako budu planirani i kako će se događati. Pala je noć, pala je veče. Nebo je bilo puno zvezda, bilo je vedro. Gosti, zvanice bili su u belom. Zorana, ti si bila u belom. Cela priča je bila odjedanput nekako prebačena u jednu drugu dimenziju u znak sećanja na Isidoru Bjelicu. Pa da, draga Neta, ti i ja već decenijama sarađujemo i dobro znaš na kojoj god televiziji si bila, ja sam tu bila. Ti si jedan ozbiljan novinar, da tako kažem, i onda možemo, da nije trivialna priča, pogotovo što je vrlo osetljiva tema. Poznato je da je draga Isidora ostavila to meni u amanet i ja sam, evo Ankica je svedok, bila si i ti, ja sam takvu tremu i odgovornost imala, zato što i same znate, zaista sam uradila dosta i solističkih koncerata i imala premijere i pozorišnih predstava i promocije i sve ostalo. Ovde je bila pojačana odgovornost zato što je jako osetljiva tema i zato što mi je toliko bilo bitno da sve funkcioniše. I hvala Gospodu, mislim da je bio te večeri sa nama, kao i Isidora, što je sve zaista bilo bajkovito kao što sam želela. I ti lampioni, Ankica zna koliko sam sekirala, hoće li poletati. Sećaš se, duvao je vetar, pa da li hoće, neće. Znači, od tih stvari i u tom smislu bih se zahvalila i Dušanu Pavliću i Mikiju Markoviću što su bili uz nas u toj priči. Ono kada su ljudi oko tebe koji žele da to sve uspe. I to je imalo stvarno jednu drugu dimenziju. I mnogi koji su mi pitali zašto Majkin salaš, te noći su shvatili zašto Majkin salaš, jer sam želela i uspeli smo u tome svi zajedno da to bude bajka. Isi ili Pingvi, kako sam je ja zvala, je želela onako u svom fazonu, kako je nekonvencionalna bila, after life dernek, tako ona to nazvala. To nije mogao da bude dernek, jel? Ona nas je skoro napustila. I ja sam zato želela da to pretočimo u bajku i dogodila se bajka. Jako sam zahvalna njenoj sestri Maji što je smogla snage da dođe. Prezahvalna sam kada su u pitanju njene bliske prijateljice koje su čak i duže vremena provodila s njom nego ja svih ovih decenija, koje su mi zdušno pomogli oko tih muzičkih numera koje ona volela, jer znaš da je emitovano samo to, i njenoj majici. Mnogo mi je to bilo važno, da ona mi je sat vremena pre događaja poslala jednu divnu poruku. Onaj ključni deo je, ja znam da će moja Dora večeras uživati. I meni je pao kamen sa srca. Ankica dobro zna, mi smo više puta bili na salašu da se dogovorimo. I koliko su trajale pripreme da bi ta noć bila takva kakva jeste. I bila je. Moje dame, potrošili smo vreme za čas. Mnogo vam hvala, pa nastavit ćemo opet nekom sledećom prilikom ako se slažete. Meni je žao samo što ti nisi ustala, da narod vidi, stalno te viđemo u farmerkama, da samo znate kako je Venera u ovoj divnoj haljini. Hvala moje dame još jedan. Svako dobro. Hvala te.